Želim vam da svake godine budete sve bolji, sve uspešniji, da nastavite u ritmu kojim ste do sada radili i da budete jedan od najboljih medija u Republici Srbiji. Hvala vam puno na lepim željama. Sad kada su žurke provodi u pitanju, da li volite da se provedete uz neku pesmu, da li volite da proslavite? Nema mnogo vremena, obaveze me vode na neke druge strane, ali večeras ipak imam zadovoljstvo i odvojio sam svoje vreme da budem na rođendanu Alo i sa zadovoljstvom sam tu. Hvala vam da čujemo sada od vaše lepše polovine. Kakav je ministar privatno? Kako volite da provedete to vreme u nekom izlasku provodu ili volite mirniju varijantu opuštenu kod kuće? Pa obično smo kod kuće sa decom, obzirom da su deca mala, tako da često dolazimo i ovde, vozimo bicikle zajedno, idemo po parkovima, putujemo zajedno, tako da to uglavnom na taj način provodimo vreme. Hvala vam puno, uživajte, lepo se provedite. Hvala i vama. Hvala. Hvala.